Oko 250 migranata prihvatilo je poziv vlade Srbije da se premeste iz baraka na autobuskoj stanici u prihvatne centre u Obrenovcu i Krnjači. Imamo li kao država dovoljno smeštenih kapaciteta da zbrinemo izbeglice? Da li je suzbijeno krijumčarenje migranata? Koliko su građani bezbedni s obzirom na veliki broj izbeglica u našoj državi, ali i što se desilo sinoć na tribini SNS-a u Beškoj? O tome ćemo ovoga jutra da razgovaramo sa našim gostom. On je Nebojša Stefanović, ministar unutrašnjih poslova. Dobro jutro, ministre. Dobro jutro. Ministre, dobro jutro. Dobrodošli. Kakva je situacija ovog jutra sa migrantima? Koliko ih je još ostalo u onim neuslovnim prostorijama? Nama i dalje nije jasno kako oni mogu sami da biraju strani državljani na teritoriji neke druge države, gde će da budu smešteni, a je, da neće u zajednički smešteni. To je, da kažem, pitanje, naravno, koje mi postavljamo već neko vreme, jer imate limitirane mogućnosti odgovora. Šta to znači? To znači da možete da upotrebite samo fizičku silu ako biste hteli da ih, da kažem, mimo njihove volje pošaljete u centre, i mi to ne želimo da radimo, jer znate te scene gde Srbija još bude optužena i da po 2,5 godine, 3 godine teške borbe da obezbedi svako ljudsko pravo, hranu, smeštaj, lečenje, sve što je mogla da obezbedi i zaista jeste obezbedila, da to onda neko snimi sa dve fotografije da kaže, evo, u stvari, mi smo neki zlikovci. Nisu zlikovci oni koji su ih tukli na ruti, oni koji su ih pljačkali, oni koji su nahuškavali pse na njih, oni koji im ne daju da prođu, oni koji ne žele da ih prime u svoje zemlje, svi oni su super, ali ne valja Srbija koji ih prima, koji im pruža sve najbolje moguće. Ali to naravno ne znači da je dozvoljeno svakakvo ponašanje. Dobra, mi smo reagovali... Je, koliko imamo migranata još koji su smešteni, dakle, kod autobuske oni se, stanje? Menja se taj broj. Menja se taj broj. Mi imamo, pa mi imamo dnevni influks, otprilike dnevni priliv, gde se tu dolazi 100-150 ljudi različitih novih, dnevno, koji se pojavljuju dnevno. Da. Naravno, neki odlaze u pravcu Mađarske, neke Mađarska prima, oni imaju onih 15-20 dnevno koji prima, već imaju neke liste čekanja koje oni dolaze. Neki odlaze u naše kampove. Mi smo počeli jednu ozbiljniju kampanju i premijer je insistirao na tome da se pokuša još jednom razgovoru sa svakim pojedinačnim čovekom od tih ljudi koji su smešteni u tim zaista hladnim prostorijama. Mi smo im rekli, ovo nema veze s državom. Država vam nudi normalne uslove. Normalan, dakle, naše centre koje imaju komisarijat za izbeglice, Ministarstvo za rad, boračke i socijalne pitanje predvodi taj deo i zaista su ljudi radili ogroman posao. Zašto oni neće objasniti? Čega se plaša? Evo, ja ću vam reći, oni su, postoji deo kampanje koji se vodi, da kažem, za njih, dolaze im tamo ljudi koji im kažu nemojte da ulazite u autobuse, ti autobusi vas voze u neku deportaciju. I oni naravno misle da će time biti vraćeni. Ko radi određeni, tu kampanju? Tu je određene deo nevladinih organizacija koji se pojavljuju na terenu, koji se pojavljuju svakog jutra tamo i koji im to govore. Ja ne znam šta je razlog. Jedan deo je bio problem, mi smo počeli tu kampanju, da kažem, da razgovaramo sa migrantima još prošle godine, kada smo uočili da ih ljudi pozivaju da budu u centru grada, odnosno u parkovima u centru grada. A znate li koje su to nevladine organizacije? Pa znam, ne želim da sad... Ne, pa ne tražim da nam kažete, da znamo. Da li ste ih kontaktirali, naravno, ali, i pitali sve što uradi. Kad policija bilo koga kontaktira u ovoj zemlji i postavljamo neko pitanje, imate kampanju odmah, to je gušenje prava, šta želite od nas i tako dalje. Naravno da mi moramo da radimo svoj posao i naravno da ne možemo da dozvolimo ni ugrožavanje bezbednosti naših građana. Jer ne postoji ni jedna zemlja koja će dozvoliti da se neko naseli na mestu gde misle. Evo, meni se sviđa ovaj park, sad će nas to da dođe u taj park, da sednemo u njega i nećemo da idemo odatle. Dobro, ali da li i taj nevladni sektor mora da potroši svoje sendviče, svoje pakete humanitarne pomoći, da uposli svoje lekare koje je angažovao kako bi pravdao te ugovore kod svojih finansijera? Uveren sam privatno, ili... ja to ne mogu da kažem kao ministar unutrašnjih poslova, ali kao Nebojša Stefanović mogu da vam kažem da sam uveren da je se radi o novcu, da se radi o tome da oni na takav način moraju da opravdaju sredstva koje su dobili, da oni pronalaze načine, jer ako, kad su smešteni ovi ljudi u državne kampove gde imaju 3 obroka dnevno, tople obroke, da imaju normalno smeštaj, da im je toplo, da imaju normalno mesto se istuširaju, da imaju lekarsku negu, onda postaje potreba da ovi ljudi troše taj novac. I onda njihovi sponzori više ne daju novac, onda oni ne mogu da ga uzimaju za sebe i tu nastaje suštinski problem. Da, ali znate da smo problem. Imali oprečne izjave. Dakle, s jedne strane država poziva migrante da se smešte u prihvatne centre, a onda se napravi nekoliko anketa sa, recimo, 2, 3, 5 migranata koji kažu mi smo otišli i rekli su nam da tamo više nema mesta i nas 1000 je sada van tih prihvatnih centara, absolutno, na hladnom, bez hrane i tako dalje i tako dalje. Absolutno, netačno. Dakle, mogli ste da vidite, dakle, u svim našim kapacitetima, možete da odete vi, vaša televizija, odete danas u bilo koji od prihvatnih centara, da pogledate kakva je situacija. Jel ima mesta? Ima mesta, dovoljno. Dakle, jedan deo ljudi odlazi. Znači, mi imamo jedan broj koji je dosta stabilan. Nešto se poveća u poslednjih godinu dana, ali je dosta stabilan.
i mi radimo sad redistribuciju po različitim centrima. Ne možete birati mesto gde ćete se nalaziti ako ste, kod, da kažem, gost u ovoj zemlji, ako treba da vam se pruži maksimalna nega, onda će vam to pružiti tamo gde možemo. U centru, da, onda imamo problem neki u komunikaciji. Dakle, s jedne strane ti ljudi misle da nema mesta. Nema problema u komunikaciji, ima problema u tome što dolaze ljudi da ih lažu. Dolaze ljudi koji vode kampanju zbog svog interesa. Ono što mi hoćemo je da nijedan migrant ne bude na snegu, ne može nijedan migrant da bude na snegu, ne može da bude na hladnom i ne može da se država ne stara o njemu. Mi to radimo sa njim. Imamo problem kod ljudi koji podlegnu u toj kampanji ili, da budem potpuno iskren, jedan deo njih čeka krijumčare. Jedan deo od njih čeka krijumčare. Naravno, mi čekamo zajedno s njima te krijumčare, pa se onda zato oni nekako nerado ne pojavljuju. Nerado se pojavljuju. Meni interesuje samo... Je se stalo tome na put? Mi čujemo da ima krijumčara kada nasrada 15 ljudi u jednom automobilu u prilikom saobraćaja nesreće. Jeste, ali kad pogledate kako se to dešava u zemljama oko nas, gde se ne samo da nastradaju automobilima, kamionima, čancima, brodovima, nego se i smrzavaju i umiraju od zime, u Srbiji nemate ni jedan takav slučaj. Dakle, Srbija maksimalno dobro vodi računa o velikom broju ljudi koji, da kažem, je prošao kroz našu zemlju. Vi se sećate da je kroz našu zemlju prošlo gotovo milion ljudi u poslednje tri godine, a da pri tome nije bilo ozbiljnijih problema, niti su to građani Srbije mogli dosta. Da li znate svakog od njih, kako se to kaže, u glavu, a to je ime, prezime, odakle, kako se stvarno zove i prezime? Znate da je to apsolutno nemoguće, jer svako od njih prijavljuje kako se zove, oni ne žele da nose dokumenta sa sobom, jer se plaše da će to biti osnov za njihovu deportaciju, ali to je ono pitanje koje smo mi postavljali u Evropi. Šta radimo sa ekonomskim migrantima? To je suštinsko pitanje. Ako ekonomski migrant ima pravo da uđe u Evropu, onda dajte da ih pustimo da krenu tamo. Jer ako bude još negde ministar eksplodirala bomba u Evropi, bude bilo žrtava, prvo što će reći mediji tamo, to je oni su prošli balkanskom rutom, čime će nas i vas i nas kao društvo i državu na direktan način nekako optužiti. Oni ljudi koji se bave bezbednošću, dakle ljudi koji se bave ozbiljno borbom protiv terorizma, znaju da ta radikalizacija nije oslonjena na ljude koji dolaze zbog izbjegličkim talosom ili dolaze zbog rata u Siriji. Najveći deo ljudi koji su počinili krivično delo terorizma je već druga, treća ili četvrta generacija živela u tim zemljama u kojima su počinila ta krivično delo. Da. Dakle, radikalizacija se vrši tamo, na terenu. Ona se vrši u određenim verskim objektima, pri čemu nikako ne izjednačuje, naravno, veru i radikalni islam i terorizam. Da. Već samo pokušavam da vam pokažem da to što stiže migrantskim putem ne nose oni ovom rutom, dakle mi imamo i ozbiljnu kontrolu, ne nose oružje kojim se čine ta krivična dela, a naravno borimo se i protiv šverca oružja, borimo se i protiv šverca ljudi. Samo da nam potvrdite ili demantujete ovu informaciju od jutra. U napuštenim barakama i parkovima u Beogradu ima još oko 1100 migranata, to je izjavila ovoga jutra Svetlana Velimirović iz Komisarijata za izbjeglice. Pa očigledno je da je to neki broj, ja ne znam današnji broj, pošto, da kažem, nisam pogledao najnoviju informaciju Komisarijata, ali je svakako, to je ta cifra, radi, je tako, svakako se radi o velikom broju ljudi koji migriraju, dakle, jedan deo njih se kreće kroz našu zemlju, jedan deo pokušava da dođe do naših granica, dakle, i zato nije lako utvrditi tačno broj. Idu ka Mađarskoj dalje? Idu ka Mađarskoj, da, svakako da. I na što nailaze? Pa nailaze na to da jedan broj ljudi samo može da pređe, jedan deo ne može, onda se sklanjaju naše prihvatne centre, naravno napolju pada sneg, hladno je i mi ih upravo pozivamo da se sklone dok se situacija ne reši. A oni u stvari neće u Preševo i Pirot jer se... oni se plaše da je to put, oni se plaše da je to put u nas. Da će oni time biti deportovani, da će biti vraćeni, na kraju kraja jedan deo njih bude vraćen u readmisiji. Dakle, ali kako to izgleda, ministre, samo to nam pojasnite, kada neko od njih dođe na našu granicu, nema nikakav dokument sa sobom. Dakle, on kaže, ja se zovem tako i tako. I on može to da izmisli. Mi ćemo upisati to ime i prezime. I on dalje po tim imenom ide dalje. On izražava nameru, dakle, on ima više osnova po kojem, da kažem, može ostati u našoj zemlji. Može da izrazi nameru da zatraži azil. Može da zatraži azil. A to ne rade? Neki rade, neki ne rade. Veoma mali broj ljudi, inače od svih ovih miliona, ne znam, možda par stotine ukupno zatražilo azil u našoj zemlji i skoro nijedan nije sačekao azilnu proceduru, već je otišao prema zapadne Evropi. Njima to služi da u narodna 72 sata mogu da provedu na teritoriju Republike Srbije i da izađu iz Republike Srbije. To je suština. Dakle, to je prava istina, da ne pričamo tehničke bajke. Kada smo vas zvali juče da dođete u našu emisiju, zapravo centralna stvar o kojoj smo želeli da pričamo, izvali smo vas prilično kasno, zato što se desio jedan incident juče na tribini SNS-a u Beški. Ja ću
samo pročitati ono što su objavili mediji, organizacije i vaše Srpske napredne stranke, došlo je do incidenta, a nakon toga i do napada na aktiviste inicijative Mladih za ljudska prava. Dakle, ono o čemu smo mi informisani jeste da je tribina prekinuta kada je počeo da govori Veselin Šljivančanin, haški osuđenik, i kada su aktivisti inicijative izašli ispred stola, razvili transparent na kojem je pisalo ratni zločinci da zaćute da bi se progovorilo o žrtvama, i onda je došlo do koškanja, a okupljeni su onda ustali, kako se navelo, pocepali te plakate inicijative i njihove aktiviste izbacili napolje. A sad onda jedni oni pričaju kažu da je došlo do neke tuče. Da je bilo tuče, da su neki pretučeni. Šta se u stvari desilo? Evo, ja ću vam reći, dakle, to saopštenje gotovo uopšte ne odgovara istini. Ono što je potpuno činjenično do sada utvrđeno, i da kažem, to će naravno tužilaštvo odlučiti o svakom postupku, o kvalifikacijama, i tome ja se time ne bih bavio, ali mogu da vam kažem što je sledeće. Prva istina je da je mesna zajednica Beško organizovala tribinu. Da li je tamo bilo članovi simpatizera Srpske napredne stranke, pa iako je bilo, to je pravo svakog čoveka u ovoj zemlji, valjda da prisustvuje javnoj tribini koja je zakonom dozvoljena. Dakle, to nije bila tribina Srpske napredne stranke. To je bila tribina na kojoj je svakako bilo članova Srpske napredne stranke, znam da su sigurno... Je bila organizacija Srpske napredne stranke? Ali organizacija mesne zajednice Beško. Ali to u ovom trenutku uopšte nije važno. Nećemo valjda klasifikovati tribine po tome ko ih organizuje. Nije valjda da ćemo ući u nasilje, da se nekome nešto dozvoljava, a nekom ne dozvoljava mimo zakona. Zakon ne definiše kako se organizuje. Sve što je u skladu sa zakonom, ljudi imaju pravo da organizuju. Došlo je 9 lica. 9 lica iz te inicijative za Mladih za ljudska prava. Neki su došli iz Beograda, neki izgledaju Šapca, prevalili put do mesne zajednice Beška, gde vjerojatno nikad pre toga u životu nisu bili, da bi nasilno prekinuli tribinu. Ušli su u salu gde su ljudi, počeli da izazivaju nered, to je zaista izazivanje nereda, počeli da izazivaju neko koškanje, da viču, da razvijaju te transparente, da se guraju sa ljudima, i tom prilikom su povredili novinarku televizije Srem. To neće napisati u tom saopštenju. Evo što kaže Anita Mitić, ona je direktorka te inicijative. Ali dozvolite da mi ja kažem. Kaže da je 9 aktivista došlo u Beško na tribinu, kada je počelo obraćanje Šljivančanina, su izvadili pištaljke, te da su nakon toga na njih nasrnuli prisutni. Ali to je prvo, videli ste snimaka da na njih niko nije nasrnuo. Bilo je tamo neka 2 momka, koliko sam vidio, su pocepali transparent, revoltirani. Ljudi koji su sedeli u publici, revoltirani, pa videli ste reakciju onih ljudi. Ali to nijedno nasilje ne opravdava. Nikakvo nasilje napravljeno. Ali ovi ljudi su izazvali nasilje. Ušli su na tribinu koju je neko drugi organizovao i, nažalost, nasiljem, nasilno pokušali da tu tribinu prekinu. Ne razumem šta je bila ideja. Ja se nadam da niko ne želi da se vratimo u vremena kada je nacionalni stroj upadao na tribine Filozofskog fakulteta, kao što je bilo 2005. godine, i nasilno prekidao tribine drugim ljudima. Mislite da to je odgovor za bilo što? To je demokratija. Čekajte, kad se organizuje tribina, slobodan je ulaz. Može svako doći. Slobodan, pa ne, ali postoje zato zakon i ove zemlje. Vi možete da se krećete ulicom, ali ne možete nekog da udarite na ulici. Ne možete na ulici da izazivate haos. Ne možete da narušavate javni red i mir. To, zato postoji zakon. Ja ne razumem da li je to ideja bila da se, da kažem, na tako nasilan način prekine tribina. U svakom slučaju to je izazvano. Povredili su i oni nekoliko lica. Nama se javilo u policiji preko 20 lica sinuća sa povredama upućenja. Znači, bila je tuča. Oni su izazvali, to je bilo neko koškanje. To su sve bile lake telesne povrede. Neću da vam kažem da je to sad neka tuča bila strašna. Videli ste, to sve trajalo 1 minut. Ali su oni izazvali... Ali ispada, ali hoću da vam kažem kako se stalno se od žrtve pravi dželat. Neko uđe na tu tribinu, dođe iz Beograda i Šapca u Bešku. Počne nasilno da prekida tribinu, vređa te ljude tamo, nekom su psovali majku srpsku, nekom su novinarku televizije. Znate, sad neće biti, vidjet ćemo da li će biti reakcije, baš će mi interesu da li će biti reakcije novinarskih udruženja kada je povređena novinarka televizije Srem, zato što imala je tu nesreću da bude povređena od strane onih koje podržavaju ti. Dakle, ti ljudi koji su došli su i povredili. To je bar njena izjava. Imamo situaciju da su povredili više i oni više ljudi, i sad se postavlja pitanje, izvinite, a šta je bila vaša namera? Zašto ste došli na tribinu? Postavljeno to pitanje u policiji. Zbog izazivanja i remećenja javnog reda i mira. Sigurno će biti dostavljen izveštaj tužiocu. Neke izjave su uzete sinoć od svih učesnika, da kažem, ovog događaja.
biće dostavljeni izveštaj tužioci i ono što je moja poenta danas. Nasilje nije dozvoljivo i neće biti dozvoljeno bilo kome. Nam u Srbiji treba mir, treba nam stabilnost. Neću da se ljudi tuku po ulicama i na tribinama zato što drugačije misle. Zato hoću da kažem, ovi ljudi, nažalost, nisu izvukli bilo kakve pouke iz prošlosti u Srbiji i vraćaju nas u prošlost. Koalicija nevladinih organizacija Građanska Vojvodina ocenila je da je napad na aktiviste inicijative mladih neprikriven fašistički čin, te da počinioci moraju biti drastično kažnjeni zbog ovog zločina. I vi to tako ocenjujete. SNS je šokirana fašističkim ispadima pojedinaca. Dakle, vi imate tu reč u svom saopštenju. Ono što ja hoću da vam kažem kao ministar unutrašnjih poslova. Bilo ko koji bude upadao na skupove drugih ljudi. Zamislite da se desilo obrnuto. Zamislite da su došli članovi ili simpatizeri Srpske napredne stranke na neku tribinu sinoć koju je održavao bilo ko drugi u Srbiji i da su je nasilno prekinuli. Možete misliti šta bi se dogodilo jutros? Tražili bi da nas CNN osudi, da bude, ne znam, da nam uvedu sankcije. Tako bi se ponašali prema nama. A kada se dogodilo obrnuto, da jedno mirno tribine skup koji je bio redovno održan u skladu sa zakonom, neko nasilno prekida. Vi imate ovakvu reakciju. Očigledno pripremljeno. Ali ja hoću ono što iz delokruga rade ministar unutrašnjih poslova. Nasilje neće biti tolerisano u Srbiji. Bilo ko ko se nasilje lati moraće za to da odgovara. Da li on bio član Srpske napredne stranke, Demokratske stranke, neke druge stranke ili neke nevladine organizacije, jednako će pred zakonom odgovoriti. Ko je ovde koga tukao? To će tužilac da odgovori šta se sve dogodilo. Očigledno da je novinarka prijavila da su i ovi iz inicijative Mladih za ljudska prava udarili. To je prijavila novinarka televizije Srem. U sve drugo neću uopšte dolazim dok se ne bude sve kvalifikovalo, ali očigledno su ti ljudi ušli sa namerom da izazovu nasilje. Kad su ga izazvali, to apsolutno nije demokratija, to nije sloboda govora i to ako neko misli da treba drugim ljudima da ograničava pravo govora bilo kome, znači sve što nije zakonom zabranjeno i dozvoljeno, imate pravo da govorite u Srbiji, ovo je demokratska zemlja. Ja hoću upravo i zbog predstojećih izbora i kampanje i svega, da upozorim još jedno, nemojte ljudi nasilje. Imate mogućnost da normalno u skladu sa demokratskim procedurama i pravom uradite sve. Nemojte se baviti nasiljem. Nasilje Srbiji dobro, ali ne generalno, zašto se o zemlji nam treba mir, normalno ponašanje i stabilnost. Zašto se ovo dogodilo? Što mislite, da li tu samo politiku u pitanju, dakle, mladi koji možda pripadaju nekoj drugoj stranci pa imaju nešto protiv vaše stranke pa su to zato uradili, ili su to uradili zato što nismo i dalje uspeli da se pomerimo sa time šta nam se dogodilo u bliskoj prošlosti, odnosno s tim da li je Šljivančanin zaista ratni zločinac, kako je rečeno, ne možemo tražiti opravdanje. Šljivančanin je svoju kaznu odslužio, šta sad treba da ga streljamo? Ali bez obzira bio to Šljivančanin ili neko drugi, ne sme se tražiti razlog zašto je neko došao da načini nasilje. Ne smemo da opravdavamo. E, u redu je. Zbog ovoga je u redu što smo ušli, upali i napravili haos, rasilje, udarili novinarku, zbog toga je u redu. A da je bilo nešto drugo, onda ne bi bilo u redu. Ne. Nema opravdanja za nasilje. Nemojte upadati drugim ljudima na tribine. Nemojte da budete kao nacionalni stroj. Nemojte zbog toga, zato imamo lošu sliku u Srbiji o mnogim ljudima. Nemojte da to radimo. Da li biste vi otišli na tribinu gde Šljivančanin drži govor? Pa da li bih otišao ili ne, to bi bilo moje pravo. Možda bi me interesovalo što ima da kaže. Na kraju krajeva ti ljudi mu nisu čak dali ni priliku da kaže što je hteo da kaže. Možda bi rekao nešto što bi ih iznenadilo, možda ne bi. Uopšte ne ulazim u to. Moj posao je da obezbedim da građani u Srbiji imaju pravo da čuju i Šljivančanine i svakog drugog. Svako ko ima pravo da nešto kaže, izađe da kaže, da se obrati ljudima, ovo je demokratska zemlja. I šta je bilo na kraju sa ovim sinoć? Jer on govorio na kraju ili nije? Ili je to prekinuto? Ne znam kako je završila tribina, taj deo nisam pratio, ali me interesuje da vidim da ovaj proces bude do kraja i da zamolim ljudi u Srbiji da se okanu nasilje. Što mislite, ovo će biti, izvini, da... Ja bih da vas pustim, da idete već treći put, ali dakle, ali ste pomenuli izbore, da li će biti dosta još Šljivančanina i ovakvih sličnih tribina prenosno... Pa ja ne znam čega će biti, ali nadam se da neće biti ovih inicijativa Mladih za ljudska prava takvih da neće biti, koji će da tuku novinarke. Nadam se da toga neće biti u Srbiji, pošto ljudi da govore u Srbiji, to je zakonom dozvoljeno, ali da tučete novinare, to nije. Hvala. Hvala vam. Hvala ministre. Pre nego što pređemo na temu koju svi pričaju, ajmo da vidimo vesti. Kratko vesti za 9.